Dobar dan, moje ime je Jovana, vaš astrolog. Evo prvo izvinjenje škorpijama, strelčevima, jarčevima i vodolijama što njihov godišnji horoskop malo kasni. Biće, oprostite, bilo je sada i vreme slava i proslava i mnogih drugih obaveza mojih ličnih, privatnih, pa nisam stigla da i vama ispričam vašu prognozu, ali biće što pre, evo, obećavam, biće. No, pre nego što nastavimo dalje sa prognozama, ja moram za početak samo da vam kažem šta se trenutno događa na nebu, pošto je to vrlo važno i mislim da to danima unazad ponavljam. Znači, trenutno su Jupiter mesec, Pluton, Saturn u znaku Jarca, Sunce i Merkur su u znaku Vodolije, Venera i Neptun u znaku Riba, Uran u znaku Bika i naravno Mars u znaku Strelca. Ako hoćemo da kažemo šta je ovih dana najaktuelnije, vi ćete videti da je ovih dana najaktuelnije u stvari aktiviranje zimskih znakova. Znači, ovih dana imamo, znači, pored južnog čvora, Ketua, Jupitera, Meseca, Plutona i Saturna, znači, pet postavki, pet planetarnih tela u znaku Jarca, imamo i Sunce i Merkur u znaku Vodolije, koji takođe spadaju u neku vrstu zimskih znakova. Ako krenemo od toga, ja ću za početak objasniti prvo svima vama šta se trenutno događa na nebu i šta se svima nama trenutno događa. Mesec je juče bio zajedno sa Jupiterom i Južnim čvorom u znaku Jarca. Mesec u Jarcu i mesec u desetoj kući nisu isto. Znači, to su totalno dve različite stvari. Pa kad neko kaže da eto, ja imam mesec u znaku device, ali to je isto kao da je u šestoj. Nije isto. Znak i kuća su različite stvari. Recimo, deseta kuća najčešće na nekom opštem planu predstavlja kraljeve, prinčeve, vojvode, sudije, da kažemo negdje prve oficire, pa onda predstavlja i majku, predstavlja i čast, i unapređenje, i dostojanstvo, i pravnike, i zvanje jednog čoveka, njegovu poziciju. Dalje predstavlja kraljevstvo, predstavlja carstva, predstavlja vojvode, predstavlja šta hoćete. Znači, ako pogledate, sama deseta kuća je kuća vrhunca u našem životu. Naravno, ovo je ženska kuća i njeni kosignifikatori su znak Jarca i Mars. Mars kao vladar principa desete kuće, recimo svaka planeta koja se nađe u desetoj kući više radi protiv desete kuće nego što sarađuje sa njom, i recimo primer radi Sunce i Jupiter desetu kuću uslovno rečeno čine srećnom, Saturn i severni čvor uskraćuju čas do kraja, mada ćete videti da kod mase ljudi sa Saturnom u desetoj kući ćete pre ili kasnije teško ali sigurno doći do nekog vrhunca. Ono što smo sve sad naveli za desetu kuću malo veze ima sa samim znakom Jarca, prema tome ne možete da je povezujete nužno sa znakom Jarca. Znači, ako pričamo o kući, kuća ima svoje značenje, znak ima svoje značenje, planeta predstavlja uslovno rečeno aktera nekog. Mesec se generalno tiče, ako pričamo o tranzitima nekih dnevnih dešavanja, priča o tome šta se na kolektivnom nekom planu dešava ili kod svakog od nas, kako se menjaju događaji, menjaju raspoloženje. Ali to su stvari koje su u prolazu, jel da? Znači, tranzit predstavlja prolaz, nešto što će proći. E sad vidite, recimo 2007. godine tranzitni Pluton negde zagazi u znak Jarca i velika većina vas koji imate Sunce, Mesec ili ascendent još gore u kardinalnim znakovima ste vrlo dobro osjetili ovaj prelaz Plutona u znaku Jarca i tu neku vrstu nekontrole, da kažemo, nekog svog života. Ja najčešće na predavanjima kažem da ono šta, ono kad jednom preživite ovaj neki aspekt Plutona, najčešće više snage ne bi imali opet da ga preživite. Naravno da ga nećemo preživjeti jer mu treba 270 i nešto godina da obiđe čitav krug, da ponovo imate isti aspekt. To niko od nas neće doživjeti, bar u neko skorije vreme. Ali ako ste rođeni u kardinalnim znakovima, onda se sećate 2007. pa se sećate 2011. kad se tom Plutonu pridružio i Uran, i naravno sećate se i ostalih godina koje su bile poprilično teške.
Sam znak jarca označava pre svega potrebu neku za, da kažemo, čekanjem, trpljenjem, odlaganjem, žrtvovanjem, potrebu negde ili neku žal za čašću, negde potrebu za pozicijom. Ja sam mnogo puta rekla da je mesec u znaku jarca daleko važnije da ga poštujete nego da ga volite. I on zaista, ako pogledate vaše prijatelje ili vašu okolinu, taj mesec u znaku jarca, koliko god delovao onako kruto, koliko god delovao tvrdo, bezosećajno, najčešće, da kažemo, negde naklonost prema svima nama pokazuje onda kada je najpotrebnija naklonost. Znači, o tome smo već pričali, da će taj mesec u znaku jarca, ako treba peške na minus 30 da ide, pod uslovom da ste zaslužili da nešto uradi za vas. Ako govorimo o tome šta je trenutno na nebu, mesec je prošao južni čvor ili Ketu ima negde potrebu da uslovno rečeno sve stvari ostavi po strani, da insistira negde, da kažemo, na nekoj vrsti telesnog užitka. To ne znači, ne znam sad, seks ili šta već najčešće oni daje tu potrebu da se suze stvari, onda daje potrebu da recimo pobegnemo s posla, da, eto ja sam o tome juče kukala, daje potrebu onako da lenstvujemo, da nešto dođe lako, jel da, da se manje angažujete u nečemu. Jučerašnji dan je još bio i Bože pomozi nekako i bolji, iako je mesec prešao Jupiteru u znaku jarca, koji nikako nije dobar, znači pozicija Jupiteru u znaku jarca svakako nije dobra i ona daje najčešće zloupotrebe svake vrste, zloupotreba znanja, zloupotreba položaja, zloupotreba prijateljstva, zloupotreba nekih, da kažemo, dobro, ne sad guru, ali zloupotreba recimo protekcije neke vrste tog tipa. Mesec u trenutku kada ja snimam ovaj video 23. januara negde oko 2:15 popodne ide ka Plutonu i Saturnu i to će obeležiti današnje podne ili večer, ako u ovom trenutku ima imate osjećaj da vam neko preti ili u ovom trenutku se vi plašite za budućnost bilo kog tipa, ako imate osjećaj da možete da izgubite posao, da izgubite krov nad glavom, da izgubite partnera, da izgubite prijateljstvo, ako imate osjećaj onako kao u horror filmu da su svi odjednom nešto čudni oko vas ili da kuju neku zaveru, to će polako proći. Ono zašto su važni prvenstveno Mesec i Pluton kada se nađu zajedno, savez te dve planete, doslovce daje, rekli smo da Mesec vlada sigurnošću, jel da, ako pričamo o tome šta Mesec i Pluton rade, oni doslovce daju potrebu da se spremite za plan B. Odnosno, daju u čoveku potrebu da se negde a priori izoluje od bilo kakve vrste povređivanja i da jednostavno se drži na nekoj vrsti odstupnice u odnosu na bliske ljude. To znači da ćete danas i sutra imati potrebu onako malo da se distancirate, ohladite od okruženja i naravno da se držite na nekoj distanci. Mesec do Plutona najčešće razvija braća snažan osjećaj instikta, to je ono kada vi kažete znao sam da će ovo da se desi, to je negde bilo neminovno da se dogodi. Daje svaku vrstu ultimatuma, svaku vrstu ultimatum ne znači samo da vam neko kaže sad ne možeš napolje pa da okrene ključ u vratima, zna da daje svaku vrstu emocionalnog ucenjivanja. Rekli smo da on za razliku od Marsa koji je vrlo onako otvoren i ratoboran je prikriven, pa će vam on dati recimo situacije u kojima ćete imati osjećaj da ste uleteli u neku vrstu klopke, bez obzira da li je u pitanju porodična situacija, poslovna, prijateljska, jednostavno ćete imati osjećaj da vi sad i da hoćete negde da izađete ne možete tako lako, ali ćete isto tako imati
potrebu negde onako tiho, da to niko ne vidi, ne čuje, da pripremite plan B za svaku moguću situaciju koja vam se trenutno čini ugrožavajućom. Znači nešto što vi u ovom trenutku osjećate, mislite da niste sigurni da li jeste ili nije, vi ćete imati sigurno naredna dva dana potrebu da spremite plan B. Kada mesec transitira ka Saturnu, on donosi i uopšte kada se nađu u konjukcijom, daje jednu vrstu velike teškoće, daje vraćanje unazad, prelistavanje stranica do sadašnjih događaja, osjećaj da smo baksuzi, maleri, da sve nekako ide teško, daje neku vrstu depresivnosti, daje potrebu opet, pored tog Plutona koji nas tera onako da pobegnemo u neki podrum, da se sakrijemo, tako taj Saturn daje potrebu da se izolujemo od sveta, povučemo roletne, da negde se osamimo, da nam je teško čak i da pričamo, a kamoli da mislimo o bilo čemu, i sve te emocije vrlo brzo prolaze. Znači, mi ćemo za praktično dan i po imati mlad mesec u znaku Vodolije, što će u svakom slučaju dati jednu potrebu da se preseče staro, da se oslobodimo svega što je uslovno rečeno loše, da iznenadimo našu okolinu, da naglo prekidamo sve vrste planova, da krećemo unapred i da izađemo naravno iz ovoga šta trenutno doživljamo kao ropstvo. Ako bi trebali slikovito da opišemo ovaj južni čvor, Jupiter, Mesec, Pluton, Saturn u znaku Jarca, ja bih vam rekla, ne znam da li ste gledali, bila je skoro fenomenalna serija, mislim da je britanska, koja se zove Terror, o jednom istraživačkom brodu koji se zaglavio u led. E, upravo bi čitav ovaj stelium na to asocijalno da smo mi zapravo svi kao putnici na jednom starom, velikom brodu, da smo krenuli da nešto otkrijemo, nađemo nešto bitno u našem životu i da smo se trenutno zaglavili u ledu i da izgleda nema da se odatle iščupamo, da imamo deficit hrane, da pomoć ne stiže, da su jednostavno stvari onako teške, i u ovim teškim danima sa teškom energijom, eto, treba biti strpljiv, što manje razmišljanje o prošlosti, napraviti predah, sav taj osjećaj umora, taj hronični umor koji osjećate prethodnih dana, da negde ostavite po strani i da za dan i po dva lepo stanemo na noge. Eto, veliki pozdrav i ubrzo stižu ovi godišnji horoskopi.